Nastavljamo mi s našom skrivenom kamerom. Evo ovdje imamo jednog bijelog golfa. Sad ćemo ga provaliti, a zatim ćemo našom skrivenom kamerom snimiti iznenađeno lice njegovog gazde. Kada skonta da njegovog auta više nema. Vidimo. Evo ti ovo je. Nemoj barkat, nemoj dirat ništa. Tako kako sam ti ga dao, tako ga drži. I tamo gledaj to, kontroliš taj prostor. Razumiješ? Idemo s našim folom. Samo malo kamera da se ne vidi. Odlično. Tu su ključevi koje smo dobili iz tasa. Malo teže ide. Nije baš original. Ali... Evo, ne diraj to, ne barči ništa. Ne barči, ne barči. Sve u redu. Sve u redu, šefe. Drugi ključ. Nikako ne. Ne barčeš sigurno, jel? Ne barčiš. Ne idu ovi ključevi nikako, ali bit će to sjajan fol. Nemo ba! Otvorena vrata bila! Otvorena vrata! Ne možeš vjerovat! Poštovani gledalci, totalno ludlo! Vrata su bila skroz otključana! Uopšte nije bila milo zaključana vrata! Joj, totalno ludlo! Nisam ja, sam te hvala! Nemoj, molim te, pa znam ga sa televizorom! Šta ga znaš? Znam ga sa televizorom! Neka ja ću, pa to je skrivena kamera! Normalno ti, pa bit ću vam kum ja ako treba. Ja oženjen čovjek ti. Nemoj! Nemoj, pa molim te! Mrjeva, šuti! Nije bilo loše! Poštovani gledalci, nije bilo... Šta je bolan, nemoj? Pa što ti... Šta je bolan? Šta? Šta je? Šta je? Pa što ne intervenišeš, vidiš da imaš oružje? Kad si mi rekao da ne barči. Jao.